Siamo zazzarnianinzi. Dobrodan zazzarnianinzi. Dobrodan. Ej, evo. Ja ću peva, može. Može, pa ja ću peva. Ajde, može. Ajde. Jedno odleteće ptice. A to? Ulice naše ostaće bez sunca. I čovek ispratiće ženu, drugo na letu ostajaće sam. Bravo! I jedno odlazi svako putem svog života, na rastanku samo srce kaže, ja ću se vratiti. Pa ti si profesionalce, moj zajebavati. A sad, adio! Ti sigurno si pevaš. Jesam.